I gde ste psihodeliktički brkovi? Vaš gazda Torima ovde. Danas reagujem na Bakinu pesmu Šajim se, odnosno distrek na Džanka, odnosno Janka. Nije bilo, zvao si kurve i pedere. Ludilo, keziš se, ani sam ne znam zašto. Uštedi me, jel ti nije baš jasno? Još nije kasno da mali pali i kuva koliko dlaka na glavi. Ponašaš se ko Pablo, u Negotinu si plako. Neću da kažem zašto, da mi posle ne bude žao. Tvoje mentalno stanje baš stabilno nije ko to metalno sranje što zube ti krije. Prvo gledalo manje, vidiš da pomoći ti nema. Nasmeši se i vataj sinal ko da si antena. Manipulišeš publikom sa jednom namerom. Žrtvu si od sebe napravio namerno i tako da si dižeš preko mene. Pameto, aj ne postojiš posle versa naredno. Ja ne mogu da znam što si retardiran i dok gledam pad. Sada, lagano, šajn se. Ja ne mogu da znam što si retardiran i dok gledam pad. Sada, lagano, šajn se. Prva strofa i prvi refren, naravno, u Bakinom stilu. Samo bih malo, ja da sam na Bakinom mestu, još grublji bio. Jer stvarno mislim da je Janko zaslužio iskreno njemu da se kaže šta i ko je. Reš VTV šta je sa vokabularom. Nisi VVV sa bukvarom. Za 10 godina nauči 10 reči od pravopisa kao đavo od krsta beži. Gramatičke greške praviš čak i kad ćutiš. Na YouTube te gledaju čak i kad glup si. Verovatno te gledaju i sa žaljenja, jer vide da retard mali drugare nema. Ljude na ulici gađao grudvama, ribeno megliju nazivao kurvama. Onda izigravaš neko moralno lice. To što ti radiš, rade samo pičke. Čuo sam da voliš, ja imam čak dva za tebe. Ne znam što si toliko obsenut. Možda zato, no megle uvisiš toliko da bi pričao sa nekim likom. 17 godina već alko si posto, pijan za preglede, nije ti dobro. Bakin kolač, mek kao deki, na loba si probao, zar ne? Ovaj deo mi se pogotovo sviđa, ajde još jednom da ga čujemo. Dobro, bakin kolač, mek kao deki, na loba si probao, zar ne? Begi. Ja ne mogu da znam što si retardiran. Prankovi, klipovi, ponašanje fake. Srušio si upravo šta si uradio sve. Imao sam prema tebi malo poštovanja pre ono kačenja četova i drugih sranja. Bez srama lažeš, misliš da će da prođe. Kanali se gasi kad institucija dođe. Maltretiraš ljude u mom rodnom gradu. Izigravaš facu, promovišeš krađu. Eksperimenton radi Coca-Cola Mentol. Samo što je on u kadi pa se zove Coca-Cola Mentol. Sve to radi i tripuje geto. Malo jači od kisele vode, retos. Nije bitno što toliko glup si. Kriješ usamljenost, mnogo se ljutiš. Piješ jako ko Rusija Putin, piješ džekano, YouTube te guzi. Nebitno je da li se šališ ili šališ. Samo je bitno da ti neke stvari shvatiš. Nemoj da se kučiš kad ti za pare dupe zine. Rođen sam pre tebi u gradu u kom živiš, sine. Ja ne mogu da znam što si retardiran. Ja sam tek sad video da sam pričao džabe jer mi nije, kako se zove, mikrofon bio uključen. Kao što sam rekao, a niste me čuli, pesma je četvrta u trendingu. Sviđa mi se to što je Baka realno sve rekao Janku. Ocena od 1 do 10, 29,4. Toliko od mene, drugari. Pozdrav.